Evo ga, dragun! Završio pička karijera. Ne, polako, sad ću dođi mi ja u sobu. Sad ću dođi mi ja u sobu. Sad ću pojesti. Na visoke pete dajem guza parkirana. Od glave do pete mafijana, markijana. Kugaricama u vipu gori crna matirana. Kući vodi mi u čipu na prvu me matirala. Još jedan dan je došao. Još jedan dan. A ovo je sudni dan. Pitate se vratno i zašto. Odlučio sam više da ne puštam ovu pičku. Opa, bato, je ovo izazov neki novi, ili? A, dobro si me čuo, da. Odlučio sam da ga razbijem konačno, da mu dokažem da on nije na vrhu. Nego ja. Ja sam na vrhu. Pokidao sam se sve. Da mu dokažem da ne može tek tako da me razbije. Sve sam se otkinuo. Evo drtim. Znate svi na koga mislim, mislim na Ćaleta. Ćale, predstavi se. Pa ja pričam celo vrijeme. A jedi jaja. Ode, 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 žurio sam. Jebem ti majku, pičku, da si trka nad jebem! Ovo mora da vratiš, mamu, jebem! Pičko, ujebote život, koja trka! Ujebote život, koja trka! Ma nosi se u pičku materinu, bre. Ne. Majmune jedan. Ne. Pa nijebem ti mamu da ti jebem. Sjebao sam se, jebote život, ali ipak idem dalje. Ipak idem, ljudi. Ipak idem, ljudi! Ma jedi govna, bre. Ipak okreći idem, ljudi! Okreći se, jebem! Jebote život! Vozi mali! Kod oke korala u šupu. Šta je ovo bilo sad? Majke ti moje! Majke mi tvoje. Jebote, šta si našao, Stefane! Svidaj, majke! Brate, ubao sam u sef direkt! Veniše neki ovdje, će prođe mi ja skoro ovo! Uf, nisam upao direkt u sef. Ajde, jesi prošao prvi krug? Koji prvi? Dva ima! Stefani, mi li mirišeš? Ja, to mi reci. Prvi pa dobar. Jau! E, pičkoj bombe si stavio, jebem ti mater. Pa što se ja izjebem uvek ovdje? Zato što si pička prodala. Jao, jebem ti mater, a ti je... Pa okreni se, jebem ti mater! Okreći se na grob, jer to krenuli 40 dana! To. Ajmo se, evo ga cilj. Ajmo, mora da bi DNF, ajmo. Nema DNF, mamu, ti jebem. DNF, evo ga DNF. Vozi jebote, otac! Kaj! Ajde! Ajmo! Ajmo! Nećeš jebem ti mamu da ti jebem! Dragulj ide na svoje mesto! Vozi jebote, otac! Dragulj! Vidi ovo, jebem ti govna, ti jebem i trku majku ti jebem! Završio pička karijera. E, o tome vam pričam! Jedem ti su kola. Hardest Rocket Wall Ride se zove trka. Sada će da vidimo čiji je turbo brži, a čiji nije je brži nego jedi govna. Kreće action. Majku ti jebem! Majku mi jebeš! Ne! Jebem u majku. Kako si ti to uspio? Sad ću da ti pokažem, kad ti donesem krunu sobu. Ajde će doneseš muda moja sobu. Ajde, vozi. Ovo mi reci, to mi reci, nemoj da se čudiš. Kako ću ja da ti razbijem, pičko malena. To mi reci, nemoj da se čudiš. Ah, very funny! Vega Inglese. Vega Inglese sam ugrađi gola. I ovdje ja padam, boš. Ode tata, jej! A malo turbo, ma jebo! Nema od toga ništa. Kakav tata otišao, desi otišao, jebo ja to tvoje. Alo, majmune! Jer ja te stižem džaba ti sve. Stižeš. Biku koji neće. Ja te stižem džaba ti sve, pičko cavo je. Ne, bože, što mi to radiš, bože, hacemo. Jebem ti ove, a stan ove tube ću dobijem seizure, vrat. Šta ću dobiješ? Seizure. Ba, ja sam dobio već. Glava mi se iskrivila i ne mogu da vrnem. Majki, vrat, ono skrije načo. Ibi ću padne, ću padne. To, pičko, to, idemo. Neko je pao, pitan se ko je. A govna jebem, a mater u pičku, šta je ovdje ovaj turbo s nosom?
što te radi? Govnar je prošao, pička! Prošao je. Mrš u pizdu materinu. Tebi je lepo. Pa naravno da ti je lepo oče. Marš! Svima nama je lepo nešto. Pogotovo kad pobeđujem proti tebe. Pičko jedno prodom. Ajde, kako govno ovo jebote život. Ajde, svoje telefije. Ah, da, malo falo da padnem na kraj. Ali Stefke, jedan jedini, se na kraju ipak ispravio. I ja, da me vratilo. I ja. I ja, nemoj da sereš, molim te. Nemoj da sereš, molim te. Kogo? Ko mi kažeš? Ne, brate. Ne! Ajde, majke, ti požuri. Ne! To, umri, umri. Si umro? Nemoj da ti jebe, mamu, meni vičeš da umrem. E, si umro, pičko? Umro sam. A ja, sam žive! Ja ću padnem s ovog wallride-a. Ne, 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 ne! E, jebem ti sve, ti jebem! Mrš u pičko materinu. E, si pao, pičko? Ne mogu da prođem ovaj glupi wallride! Jo, evo ga ti! Evo ga ti! A jebem ti, majku, više da si ja u... Jebom te takuna! Ej, ljudi, mnogo mu brzo trebalo da je vrne u sobu. Evo, ja ću da mu je predam zvanično, a vi me cujte šta da mu radim. Evo, pravi kralj. Po mamu, pa što ti ne daš tu lopičko jedan? Ne! Mrš u kurac. I vratio! Ne! Majku ti jebem! Mamu ti jebem, Stefane. Ja si se sjebo pičko prodala. Evo se. Turbo meni treba. Turbo živim samo za njega. Turbo. Nešto vidim ispred mene, ej. Ne brini se ti nešto ništa. Nešto malo vidim ispred mene. A vidiš? Vidim. Pičko jedna, kako si vidio? Bacaš bombe, jeli? Ne, nikako. Prošao sam kroz ovo. Dobra fora. Ajde tebe. Leti na sanice da ne vidim tvoje. NEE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 
ti pitam! Pa će mi objasniš, brete, treba da idem! Nisam psovao u ovom životu stradanja. Pa ti treba da ideš? Volim te jako si napravio u meni užno. Pa ti treba da idem? Kada propada! A što nisi rekao da treba da idem? Ja omolela sam jednog Dragana, imao je muda, kod labuda. Zatavi mi je. Šnackle! Govno trke. Govno trke.